Dobar dan, Miki moj, kako vama vrijeme stoji. Ja sam Čane i danas igramo sport futbol. Ajmo da krenemo. Ja ću biti danas. Venjuruja. Ćelavi čovjek protiv čelika. Ovo sad više nije čelik. Isto. Bravo, jesmi. I da li će biti u... Izvršili smo neke zadatke, da to će na cijelo vreme. Koji stopa sam krenuo da šutim. Vidite ovaj sad potez. Pa niste vidjeli čak ni na televiziji. A? Čak ni na televiziji niste vidjeli ovaj potez. Upravo snimim preko Bandicama, ali sam snimim preko nekog programa na internet, ali ako snimite preko toga, jako će vam kočiti i teško će vam biti. Najbolje vam je preporučujem Bandicam. Neko kaže da je, ali nije baš teško. Sad sam to savršio. Ne, ej! Skočim. Ne znam. Sad daj. Kona sam ideja, da tek je početak, to neće biti na dobro. Ako čutim, to znači da se koncentrišem na igricu. Ajde. Igri, probij! Jao, kliknem se slučajno. Da li ja igram ono? Ja, to. Tako je, bre. Tako je. Radi smo. Četiri, dva. Ajde da mu uporimo još da bude petarda. Au, ne. 5-3. O, 4 izvinjam se. Tu sam ga napad. Ajmo, idemo na drugi nivo. Ovaj je teži nek prethodni. To se odmah na početku videa mi malo žele. Ajde, bravo. Tako je, bre. Sam se zaleteo ko dete na bombon. Ja! Bravo. Tako je, bre. Dobro je će mi puno. O ne, kako to radi? Bilo bi bolje, kaže da ima nešto da se unapređuješ. Vidite samo da neću da izgubim. O, daj me spusti. 5-2. Ojoj! Ja sam izletio kod je. Mislim ne gleda. Tako ja idem 6-3 dana. Molim da pokušam da dobijem.
Ajde, treba sad da je kare. O ne! Kako se jest. Poslednji model. Gubili smo. Pokušam da ga dobijem. Snimat ću s drugom ovako. Daj, više. Bombe tako. Joj! Tako brić. 1-1. Ovdje se ja vratim u odbranu. Što se uradio tako zaletika? Ne briš. Što je radio? Malo da istrašim vreme. Da. Zašto troši vreme? Dva. Sad treba. Tako je prije. Čekaj. 3-2. Idemo prije. Veliko mislim. 6-2. Ajde da mu damo 7-8. Uf, nešto sam. Kako imam lošu procenu. Uf, ojoj, procen. Sad ćemo samo da izbijemo čim ne dođe. Ovako. Tako je bre. U posljednjim sekundama meča 7-4. Idemo na sljedeću. Još ćemo, ajde ovu, pa nema vremena još. To će biti. Auf! Sporo sam sad. A teo sam da lobujem ovog. Malo podsjeća ovaj na Ronaldo. Uf! Jel bi mi teo lobovati? Kakav lob! Dobro. On je možda najbolji lobot. Mislim nije. To sam dosta. Evo dadi. Ovo je. A ne. Sad slušaj. Evo gledajte. Vidite ovo. Kao samo kad tako stoji malo ispred. Samo primite loptu. Vidite, sam malo. Uf, malo sam sad. Prvo je povređena noga. Gledajte, loptu. O, da jako. Ponovo jako. Ne veze se, ono vodimo 2-0.